Fabrika autodelova TGRS uskoro počinje sa radom u Beloj Palanci. Za potrebe rada ove fabrike rekonstruisan je objekat nekadašnjeg Femida u toku su pripremne aktivnosti. subotu su investitori počeli da, da unose svoju opremu mašine, pripremaju za, za početak rada u fabrici, već ima 30 radnika, očekujemo kad, kada se završi, kada krene proizvodnja, da se i da imamo tu ostalu dinamiku njihove obaveze po ugovoru da do 30. aprila naredne godine za poslu ukupno 100 radnika. Ono što je za nas uh, mnogo bitnije, bitno ih su ovih 100 radnika, to su razgovori koji su definisani memorandumom o razumevanju, to je izgradnja fabrike, izgradnja njihove fabrike u industrijskoj zoni Murica, jedan koji bi trebalo da krene negde početkom Naredne godine i po memorandumu bit će tu zapošljeno 250 radnika uz ovih 100 koji će se preseliti u novu fabriku na Čuku, ukupno još 350 novih radnih mesta i to je ono, nešto što, to je ono što je, da kažemo, najbitnije. Dovođenje investitora u neku opštinu je dug i složen proces, kaže Miljković i dodaje da je lokalna samouprava bila istrajna u tome i da je imala podršku predsednika Srbije. Juče prekoče smo imali razgovore i pozivi iz naše republičke, razvojne agencije, postoji još jedna grupa investitora zainteresovan za dolazak u Belu Palanku, mi imamo još negde 4 hektara u industrijskoj zoni Murica 1, imamo 4,5 hektara u industrijskoj zoni Murica 2, gde imamo planski dokument, krenut ćemo vjerojatno brzo da radimo i projektnu tehničku dokumentaciju za uređenje same industrijske zone Murica 2, tako da eto, krenut će ti razgovori, najava dolaska je negde sredinom septembra meseca, ukoliko se smiri sama situacija oko Oko COVID-a biće tu neki prvi predmjeni razvoj pa vidjet ćemo u kom će to pravcu da ide, a naravno smo spremni da pružimo sve ono što je potrebno da bi se otvorili još neka fabrika. Dodaje da lokalna samouprava želi da omogući građanima nova radna mesta i sigurnu egzistenciju, ali i da vrate belopalančane koji su otišli zbog posla u veće gradove.